imamo povezano trostruko ubistvo. Izgleda da istim nožem ubijena Ivana Lazić i Vlada Vidak. Prestani da štitiš Bojana. Ne štitim ja nikoga. Nalazimo se na snimanju Amidži showa, gde je glumačka postavka fenomenalna, Vuk Kostić, Marko Janketić i moja malenkost i Ognjen Amidžić, naravno. Vuk Kostić je numerolog koji ugađa našim slušalcima, proreče sudbinu. U međuvremenu se merkaju on i Marko Janketić, a ja sam tu Daša D, koja je došla da promoviše svoj koncert i ja sam ujedno i najbolja drugarica Marka Janketića, zvanog Loki. U pevačici izvodim dve svoje pesme, kao Daša D, naravno, ali to će biti moje pesme, kao pesme Milica Todorović. Super mi je, jako mi je zabavno, pošto su preduhoviti i baš smo malo pre kad smo snimali, da se nešto toliko zasmijali, nismo mogli da stanemo. Fenomenalni su likovi ovako privatno, za glumačku meće već znamo. Puno intriga, puno začkoljica, priča onako hororična. Postoji jedan lik koji ubija ljude sa estrade, tako da trebalo bi da pogledate jer je stvarno intriga, baš.